Dragi prijatelji, večeras ćemo na vaš zahtev obraditi jedan slučaj koji se desio u Tuzli 2007. godine. Kada sam saznao za ovaj slučaj, prosto me je obuzeo jedan osjećaj tuge i besmisla, ne života, nego uopšte postojanja svega. Jer osjetio sam nešto što se zove izdaja, koje jedno dete nikada ne može da očekuje od svog roditelja. Zato što dete nekako ima osjećaj da je roditelj po prirodi u obavezi da ga štiti i brani. A u ovom slučaju, o kome ću večeras pričati, roditelj je uradio nešto sasvim suprotno. Umesto da zaštiti svoju porodicu, on je uništio svoje najmilije. 5. marta 2007. godine deca koja su pohađala osnovnu školu Solina u Tuzli obaveštena su od svojih nastavnika i učitelja da se u njihovom gradu desilo nešto strašno. I da je u tom događaju koji je strašan, zapravo u tom zločinu koji se desio, stradala i njihova školska drugarica Monika Markanović. Deca su bila u šoku. Neke devojčice su odmah počele da plaču. Kasnije su se deca na velikom odmoru došaptavala i pričala su između sebe šta se to strašno moglo desiti njihovoj plavokosoj i plavookoj drugarici. A ko je u stvari bila mala Monika i šta se sa njom zapravo desilo? Monika je rođena 1994. godine u Tuzli, a njeni roditelji su bili Verica i Jozo Markanović. Cela priča počinje u tom selu gdje su i rođeni njeni roditelji, u predgrađu Tuzle, i zove se Dokanj. U naselju Dokanj žive uglavnom ljudi koji su katoličke veroispovesti. Tako da i ova porodica Markanović je jedna od tih porodica. 1994. godine, kada se rodila Monika, njena majka Verica je imala 20 godina. Verica Markanović je rođena kao Verica Milešić 1974. godine u Tuzli, a odrastala je sa svojim roditeljima u selu Dokanj, odakle su zapravo i oni. Pored Verice, njeni roditelji Šime i Anđa imali su i još 2 sina. Tako da je Verica odrastala u jednoj porodici koja je bila ispunjena ljubavlju i pažnjom. Verica je pre svega volela decu i volela je ljude. Bila je simpatična, vesela devojčica i izrasla je u jednu prelepu devojku. Svi su pričali da je Verica najlepša devojka u Doknju i ona zaista je bila jedna prelepa žena. Međutim, da je rođena u nekom drugom vremenu i na nekom drugom mestu, možda bi Verica otišla da traži sreću ko zna gde u svetu i možda bi se bavila manekenstvom, modom ili ko zna čime. Bila bi možda neka uspešna žena. Kada je Verica završila srednju školu, ona se odmah zaljubila u jednog mladića iz Doknja. Taj momak je bio stariji od Verice 4 godine, zvao se Jozo. Za Vericu to je bila prilika i snova, zaljubila se u ovog mladića. A ko je bio Jozo Markanović? Jozo Markanović je rođen 1970. godine u Tuzli. Odrastao je u Doknju, tamo je cela njegova porodica, znači Markanovića, to je jedna časna porodica i uglavnom se ti ljudi bave autoprevozničkim zanatom, odnosno drže špedicije i voze kamione. Jozo je maštao o tome da jednog dana kada bude stasao da postane i on autoprevoznik, kao i njegovi stričevi, kao i njegovi rođaci. I naravno to je i uradio, a pretpostavljam da je u interesu svega toga i završio saobraćajnu školu u Tuzli. A ne bi me iznenadilo da je i u armiji služio u auto jedinici. On je 1993. godine bacio oko na najlepšu devojku u selu i ona se zaljubila u njega. I te 1993. godine, još uvek ratne, odlučilo je ovo dvoje mladih i lepih ljudi da se uzmu. Verica Milešić je rekla da i ego ovog mladića Joze narastao je do samog neba.
On je prosto rastao kao kvasac. I najverovatnije da je i Verica u taj brak ušla iz ljubavi i ta ljubav je krunisana rađanjem njihove ćerkice Monike. 1994. godine porodica Milešića i Markanovića bile su najsrećnije na svetu, bar su oni tako mislili. I od rodne kuće Veričine, samo nekoliko kilometara dalje, u tom istom selu Doknju, ovo dvoje mladih ljudi odlučuje da zida svoju kuću. Vredni i radni Jozo štedi svaki dinar, njegova Verica je jako štedljiva, živi sa njim kao domaćica, devojčica odrasta pored njih, znači presečni su. Napravili su jednu lepu kuću. Bračni par Markanovića je redovno svake nedelje odlazio u mesnu crkvu Svetog Ilije u Doknju i prisustvovali su svetoj misiji. Sa njima je išla i njihova devojčica koja je na kraju krajeva u toj crkvi i krštena, a i oni su se venčali u crkvi Svetog Ilije u Doknju. I kada bi došli tamo, malte ne celo selo je gledalo ovaj prelepi mladi par. Gledali su i njihovu malu plavokosu devojčicu koja je bila onako srećna uz svoje roditelje, držala je uvek svoga tatu za ruku. I u njemu je gledala svog velikog zaštitnika i nekako ga je doživljavala na poseban način. Zato što njen tata zapravo i nije bio preko cele nedelje kod kuće, jer on je vozio kamion i taj posao je radio za jednu hrvatsku firmu iz Zagreba. Dolazio bi petkom uveče kako bi proveo vikend sa porodicom. I to je tako funkcionisalo. Svi su se nekako divili ovom mladom paru, a mnogi su govorili iz sela drugim mladim ljudima: evo vidi Joze kako je otišao, bavi se autoprevozničkim zanatom, vredan je, nije rasipnik, nije kockar, nije alkoholičar, na kraju krajeva on i ne može da bude kamiondžija ako je alkoholičar, oženio je lepu ženu, ima prelepo dete, napravio je predivnu kuću i govorili su, znači, mladim ljudima: trebate da se ugledate na ovog čoveka. Međutim, niko nije znao za tajni život Joze Markanovića. Jozo Markanović je, vozeći tako te ture špedicije po Evropi, gde je sve vozio, imao jednu posebnu strast za ženama. I on je, boraveći tako po tim motelima gde je odmarao, imao bezbroj ljubavnica. To su znali samo neki njegovi drugovi, vozači iz firme, i kako je kasnije govorio Veričin brat, Zoran iz Makarske, Verica je to u početku pretpostavljala, ali nije znala ni ona. Ona ih je čula, a na kraju krajeva ona je to i osjećala. Jer sve žene imaju šesto čulo za takve stvari i prosto je glupo i pokušavati varati ženu, jer ona odmah to zna i primeti. To što neko glumi švalera, jurca za tuđim ženama, to je stvar nekog kompleksa, pogotovo ako imate kod kuće prelepu mladu ženu. E sada, ja ne znam šta je Jozo očekivao i kako je on zamišljao svet. Zna da ima prelepu ženu, a ovamo jurca za nekim ženskama po autoputevima. Ja razumem, odsutan je nedelju dana, ali na kraju krajeva odabrao je takav život i mnogi ljudi koji ovako zarađuju hleb vozeći po autoputevima su časni i pošteni ljudi i oni ne varaju svoje žene, ali ima nekih koji to i rade i zbog njih zapravo ovaj časni posao važi za neki švalerski malte ne zanat. Međutim, ja se ne bih složio s tim, jer znam puno ljudi koji su, znači, verni svojim porodicama i ženama, a šoferi su. I neka zvanična američka studija koja je izučavala serijske ubice došla je do frapantnog zaključka da je zapravo najveći broj serijskih ubica među vozačima kamiona u Americi. Naravno, to je
truli američki zapad i to važi za one vozače koji su pravi Amerikanci, naslednici kauboja i oni ne znaju za drugi svet nego za svoj sindikat kamiondžija koji je najjači u Americi, znaju samo za svoja pravila i znaju samo za volan i za svoj kamion. Naravno, ovo što pričam ne važi za vozače kamiona u Americi koji su našeg porekla. Jer ti momci kada su otišli sa naših prostora tamo u Ameriku, oni su poneli i naš mentalitet koji za neke pojmove nekada ispadne loš, ali za mnoge, boga mi, je častan i pošten. I oni su u tom sindikatu američkih kamiondžija zapravo najveće blago i oni treba da budu uzor drugim vozačima u Americi kako treba da se ponašaju i kako treba da rade. Međutim, Jozo, i pored toga što je bio hvaljen od strane svojih poslodavaca, pričali su kako je vredan, kako je savestan, svašta nešto su govorili dobro za njega. Neki retki ljudi koji su ga znali su da Jozo ima problem sa samokontrolom kada je u pitanju potreba za seksom. Gde god je video stoperku na autoputu, Jozo bi stao i povezao bi je. Tako bar pričaju o njemu njegove kolege iz Zagreba. Najverovatnije je da su te priče dospele i do same Verice od nekih drugih kamiondžija koji su vozili tamo za Zagreb i najverovatnije da su i Veričina braća saznala za ove Jozine poroke. I sada kada je to Verica čula, njoj je pukao film. Ona je pokupila dete i htela je da ga ostavi. Htela je da se vrati kod roditelja. I otišla je. Međutim, šta se dešava ovde kod nas na brdovitom Balkanu kada dođe ćerka sa detetom? Roditelji gledaju da to izglade, da se deca između sebe pomire i da nastave da žive u srećnom braku. I daju sve od sebe da to tako bude. Zato što je razmišljaju, oni su još mladi i mi smo u početku možda imali neke nesuglasice, pa smo kasnije to rešili, dok se nismo privikli jedno na drugo i sada ne možemo ni da zamislimo život jedno bez drugog. I to će biti i sa našom decom. Samo treba da se malo Verica smiri, neka progleda i kroz prste Jozi, bit će i on dobar, smirit će se, poštovat će i on Vericu, sve će to biti super. Tako je i majka Anđa savjetovala Vericu i u tom trenutku dok je savjetovala majka, dan, dva posle toga dolazi i Jozo, pada na kolena, onako visok, moli Verice, vrati mi se, znaš da su sve to laži, ja tebe nikada ne bi prevario, pa evo ako ne veruješ, ajde i ti pođi sa mnom, budi mi suvozač. I šta se dešava? Verica prihvata savet majke, oprašta Jozi i postaje Jozin suvozač. U jednom periodu, nekoliko godina, boga mi, ona i Jozo krstare drumovima zapadne Evrope i Hrvatske. Dolaze svakog vikenda, za to vreme dok su oni na putu, mala Monika je bila kod babe i kod dede. Međutim, kasnije Verica uviđa da je njen Jozo zapravo nepopravljiv, da on koristi razne neke trenutke, čak je u jednom momentu ostavio bi Vericu u nekom hotelu i kaže sada moram da odvezem neku vanrednu turu. I navodno on bi tamo švrljao sa nekim prijateljicama noći. Verica je sve to znala, predosećala da je Jozo vara, ali nije to mogla nikako da spreči, jer Jozo je imao taj neki fetiš prema tim ženama koje stopiraju autoputevima i nije mogao da obuzda sebe. I po mom mišljenju, ovaj čovek, bez obzira što je bio vredan, bez obzira što je bio antialkoholičar, ja mislim da je ovaj čovek bio za psihijatra. Taj višak testosterona koji je imao u svom organizmu možda je kod ovog čoveka izazivao agresivnost, ali u poslednje vreme on je sve više bio agresivan prema Verici. Čak i pokazivanju njenog oca Šime, Jozo je i tukao Vericu. I to je saznao Šime. I
na kraju je prihvatio odluku svoje ćerke da ona ostavi Jozu i to je ona i uradila. Početkom 2006. godine Verica je odlučila da se vrati kod svojih roditelja i to je i uradila. Jer jednostavno nije više mogla da trpi maltretiranje. A to nije bilo samo varanje i psihičko maltretiranje, najveći problem su bile sve češće i češće batine. A zašto je Jozo tukao svoju Vericu? Prvi razlog je taj što je imao i on predrasudu da možda Verica vara njega. Bio je ljubomoran. On je tako doživljavao žene. Moja žena je lepa, ide za Tuzlu, Tuzla je veliki grad, možda tamo istopira nekog kamiondžiju, možda nađe nekog prijatelja iz srednje škole ili poznanika u Tuzli i ko zna šta ona sve radi kad ja nisam tu. Jer to radim i ja. Što je ona drugačija od mene? Jer ako ja varam nju, sigurno vara ona i mene. Onda, kako je on razmišljao? On je i druge muškarce posmatrao iz sopstvene vizure. I došao bi do zaključka za svakog muškarca u ovom fazonu. Ako ja volim žene, to vole i svi muškarci. Ako ja jurim tuđe žene i stanem svakoj suknji, to rade i drugi muškarci. I dok sam ja odsutan, svi ovi muškarci koji se nalaze u selu, i ne samo u selu, nego u celoj Tuzli, jure moju ženu. Ali nisu krivi oni, kriva je ona zato što im daje povoda. Ni ja ne bih jurio žene da mi one ne daju povoda. Smeškaju se, namiguju, plaze jezik, nose kratke suknjice i još neke tamo stopiraju. On nije mogao da shvati da jednostavno njegova žena nije iz te fele tih žena koje se bave tim poslom, odnosno najstarijim zanatom. Jer nisu sve žene iste. Međutim, za njega je sve to bilo potpuno isto. I kada bi došao, on bi odmah koristio onu staru, napad je najbolja odbrana i počeo bi da priča, ma šta ti meni pričaš, da li sam ovo, da li sam ono, ti si sigurno bila sa ovim, sa onim i onda bi došlo do tuče. Odnosno, on bi je izudarao i šamarao bi je. Takođe, strašno ga je dovodilo do ludila kada bi Verica počela da priča, ma nisam ja, nemoj ti meni tu sada da pričaš to i da optužuješ mene, kad svi znamo da si ti švaler i da ti juriš žene. I onda bi ga to totalno iznerviralo i zbog toga su nastajale te batine koje su bivale sve češće i češće. I ko zna koliko bi sve to dugo trajalo, da Verica nije napravila presek, više ne praštam, ne želim više da živim s ovim čovekom i odlučila je da se razvede. To je bilo na početku 2006. godine i bilo je pitanje samo trenutka kada će i sud doneti presudu da su oni razvedeni. Sada, pošto je Verica došla kod svojih roditelja sa detetom, što je sasvim i normalno, Jozo koristi sada i to kao jedan od bitnih razloga za svađu. On govori da dete treba da pripadne njemu, zato što on radi, a ona ne radi. Međutim, normalno je da bi kasnije razvodom sud doneo odluku da Jozo plaća izdržavanje koliko bude odredio sud. Možda bi na kraju krajeva Verica, jer je još uvek u najboljim godinama, ima svega 32 godine, možda bi našla i ona neki posao u Tuzli. Možda je zapravo to i jedan od ključnih momenata kada je Jozo najviše se iznervirao i poludao. Možda mu je Verica saopštila da ona planira da se zaposli u Tuzli, a možda je planirala da ode i kod brata za Dalmaciju, odnosno za Makarsku, i da tamo potraži neki posao, a kasnije tamo da prebaci i Moniku. Ko zna šta je zapravo Verica planirala za svoje dete i za sebe, ali Monika je bila glavni povod, bar Jozo je to koristio kao glavni povod, za njihove sve češće i češće svađe. Međutim, mala Monika nije bila srećna što su se njeni roditelji rastali i ona je maštala kako će njih dvoje da budu zajedno
ponovo. Volela je ona svoga oca, volela je naravno i svoju majku, ali nije mogla da prihvati to da su roditelji pred razvodom i ona je zbog toga patila. Ali ona je to vešto krila u sebi, jer niko od dece u školi i niko od nastavnika u osnovnoj školi Solina nije primetio da mala Monika pati ili da ima neki problem. Ona je uvek bila nasmejana, uvek je učestvovala u svim kulturno-umetničkim dešavanjima u školi. Na kraju krajeva Monika je odlično svirala harmoniku. Nju su deca obožavala u razredu. Takođe, Monika se bavila sportom. Bila je visoka na tatu i odlično je igrala odbojku. Igrala je za školski tim i svi su je znali u školi. Imala je puno drugova i drugarica i bila je jedna od lepših devojčica u toj školi. Bar tako kažu oni koji su je poznavali. Međutim, to jadno dete nije moglo da prihvati u svojoj glavi da nešto nije u redu sa njenim ocem. Ona je i dalje živela u svom svetu mašte, gdje su njeni roditelji zajedno, gdje se vole, gdje vole nju kao njihovo dete i ta njena velika ljubav prema njenim roditeljima je jednostavno brisala sve ružne scene koje su se dešavale pred njenim očima. U trenucima kada bi recimo njen otac vikendom došao po nju, jer često puta su izbijale svađe, na kraju krajeva njen deda Šime je nekoliko puta i prijavio tuzlanskoj policiji svog, sada već slobodno mogu reći, bivšeg zeta Jozu. Ja ipak mislim da su na neki način roditelji i pored toga što bi Šime pozvao i policiju i svašta nešto, mada policija po njegovom kazivanju ništa nije preduzimala protiv Joze, roditelji su ipak možda se nadali da će se Jozo i Verica pomiriti. I prosto im nije bilo jasno zašto taj njihov zet neće prosto da se smiri i da se promeni, da postane normalan, a ne više da bude tako besan i nasilan. U to pomirenje je nekako više verovala majka Anđa, dok je otac Šime ukapirao da od tog pomirenja nema ništa i da je najbolje za njegovu ćerku da se razvede od ovog čoveka i da on bude što dalje od njegove ćerke i od unuke. I ja pretpostavljam da se ovaj čovek potajno nadao da će Jozo naći neku ženu, recimo tamo u Zagrebu, da se tamo oženi, da će tamo i da zasnuje svoju novu porodicu i da će sve ređe i ređe dolaziti. I da će konačno da ih ostavi na miru. Pretpostavljam da su se tome nadala i Veričina braća. Sada, svakog vikenda, znači Jozo dolazi iz Zagreba i nedeljom posle podne dolazi da uzme malu Moniku kako bi provela nekoliko sati s njim pre nego što bi on krenuo nazad za Zagreb, na posao. Tako je bilo i ovog vikenda, 4. marta 2007. godine. Jozo je došao po Moniku u 15 časova u kuću svoga tasta, baš u periodu kada na nesreću, mislim celog događaja, tast i tašta nisu kod kuće, već su u gostima kod svog starijeg sina Zorana u Makarskoj. Da li je tu odsutnost tasta i tašte Jozo iskoristio dodatno da bi se ohrabrio, kako bi ubedio svoju suprugu Vericu da se ona njemu vrati, ili je imao sasvim drugačiju nameru, jer za ubeđivanje svoje žene da mu se vrati ne nosi se pištolj, već se nosi buket cveća ili recimo bombonjera. Tog dana Jozo je parkirao svoj automobil ispred dvorišta kuće svoga tasta, pokucao je na vrata, vrata je otvorila Verica i rekla je Jozi, Jozo sedi tu na terasi u stolici, dok se Monika spremi za par minuta, evo je, bit će spremna. I tako je i bilo. Monika se pojavljuje na vratima kuće sa majkom, Jozo sedi na terasi u stolici i kaže Verici da sednu i ona
i Monika, kako bi porazgovarali o svemu, jer su sada konačno sami. To da je Jozo došao kolima u 15 časova i da se zadržao punih sat vremena u razgovoru na terasi sa Vericom i sa Monikom, video je i prvi komšija sa svoje terase, jer je nešto radio na terasi. Kaže, video sam kada je Jozo došao, video sam kada su sedeli sa Vericom i sa Monikom i pričali su sasvim normalno. S obzirom na daljinu, nisam čuo o čemu su pričali, ali delovali su mi kao neki ljudi koji nemaju nameru da se svađaju. I sada je čovek nekoliko puta ulazio sa te terase unutra u kuću, izlazio, radio to što je radio i prošlo je punih sat vremena, 4 sata je, odjednom dok je on stavljao, kako kaže, neke lajsne na prozoru, iznenada ga je trgnulo to što je čuo 2 pucnja koja su bila malte ne povezana, kao da su spojena u jedan jaki pucanj. Okrenuo se i na njegovo opšte zaprepašćenje video je kako Jozo ustaje, prilazi iznad Verice i Monike, stoji iznad njih, prislanja rukom pištolj na svoju glavu i posle toga se čuo 3. pucanj i Jozo pada isto na pod terase. Čovjek kada je video tu scenu, pozvao je prvo policiju, a posle toga je pozvao svoju komšinicu i rekao je šta je video, jer nije hteo sam da ode u komšinsko dvorište, hteo je da neko bude s njim. I upravo su se na kapiji komšinskog dvorišta gde se desila ova strašna tragedija susreli ovaj čovek sa komšinicom i ušli su unutra i kada su ušli primetili su da je Verica još uvek živa, tako što je pomerala levu ruku i nogu. Čovek je odmah pozvao i hitnu pomoć i kako kaže, posle 5 minuta došla je hitna pomoć, došla je i policija i Vericu su odmah stavili u sanitet i odvezli su je za urgentni centar u Tuzli. 4 sata su se lekari Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla borili za život ove mlade žene. Međutim, njeno telo i njen organizam nisu izdržali. Ona je umrla. Epilog ove priče je da je Jozo Markanović uništio svoju porodicu, a na kraju i samog sebe. I sada svi oni koji su govorili kako je Jozo dobar čovek i čovek za ugled i primer, mogli su samo da preispitaju sebe da li su bili u pravu. A zapravo, svi su istog trenutka znali da je Jozo uradio nešto strašno i to nikada ne bi mogao da uradi neko ko je dobar. Jer Jozo je bio zapravo kancer svoje porodice, koju je godinama izjedao da bi je na kraju uništio. Na ovaj suludi način. E sada, da li je to bilo oružje sa dozvolom ili ne, to ja sada ne znam, to zna tuzlanska policija, koja takođe je znala da je ovaj čovek više puta prijavljivan od strane svoga tasta zbog nasilja, ali niko nije reagovao. To je bar izjava Šimeta Milešića, koji je izuzetno bio besan na policiju grada Tuzla. E sada, da li je on zaista išao lično da prijavljuje ili su to bili samo telefonski pozivi, ja ne znam, ali bez obzira da su bile te prijave samo telefonskim putem, policija je bila dužna da izađe na teren i da ispita o čemu se radi, jer bili su u obavezi da o svemu obaveste i Centar za socijalni rad, jer ova žena je bila u fazi razvoda. Da je bio nasilan, to je znao i Šime, znala je i cela Veričina porodica. Znala je i Verica. I ja ne znam zašto je prihvatila tog dana da uđe u neki razgovor sa Jozom. Jer ona je znala da kada se čula sa majkom samo sat vremena pre Jozinog dolaska, majka joj je rekla da se ona zaključa u kuću i da ne izlazi. Zašto nije poslušala svoju majku Anđu? Možda je Verica trebala da traži zaštitu policije, u smislu da kaže Jozo, ne možeš da uzimaš dete,
pogotovo ne kada sam ja sama, bez intervencije i asistencije policije. To očigledno nije traženo. Da je tražena asistencija policije, ovaj čovjek bi bio pozvan na informativni razgovor, ali to se nije desilo. Sama ta priča oca da je prijavljivan zet zbog nasilja ukazuje na to da on nije imao dozvolu za držanje oružja. Jer po samoj logici, ako se neko prijavi za nasilje, piše mu se u najblažoj varijanti prvo prekršajna prijava, a sama prekršajna prijava podrazumeva oduzimanje oružja izdato sa dozvolom na ime tog i tog lica. U ovom slučaju toga nije bilo. Tako da pretpostavljam da se radi o nekom ilegalnom oružju koje je zaostalo iz rata. Moram još da kažem da istog dana kada su obavešteni Veričini roditelji koji su se nalazili u Makarskoj šta se desilo, oni su krenuli sa sinom Zoranom za Tuzlu, odnosno za Dokanj. Kada su stigli ispred svoje kuće, vidjeli su gomilu rođaka, bilo je tu i policije, a usput dok su dolazili, Šime je nazvao dom zdravlja u Tuzli i tražio je da dođe jedna hitna pomoć, jer kako kaže, bojim se da moja žena neće preživeti. I zaista, kada su stigli, kada je majka Anđa na terasi videla krv svoje dece, ona je pala u nesvest. Tu je pritrčala njena sestra Ana da prihvati sestru koja je padala i zadržala ju je, uzela je njenu glavu u naručje i nesrećna Ana je dobila infarkt i umrla je odmah tu na samom licu mesta. Možete da zamislite šta je sve prouzrokovao ovaj čovjek ko ubije majku svoga deteta, on nije čovjek. Ja ovakve oblike života jednostavno ne mogu da nazovem ljudskim bićem, žao mi je, ali stvarno ne mogu, i ako bi to neko zamera, ja se ovom prilikom izvinjavam. Ali zaista ne mogu to da prihvatim kao ljudsko biće, jer ubiti rođeno dete, to je nešto najmonstruoznije što može neko da uradi. A ovaj, za koga su svi govorili da je dobrica, upravo je to uradio. Po mom mišljenju, Jozo niti je bio za brak, niti za porodicu. I ne znam zašto se uopšte oženio. Ovaj čovjek je bio samo da vozi kamion, da juri tamo te neke sojke po autoputevima i da ga jednostavno porodica ne zanima. O ovom događaju odmah sutra dan pričalo se, kao što sam i rekao na početku, i u osnovnoj školi. I s razlogom su deca plakala. Jer deca nisu mogla da shvate da, recimo, neki tata postoji koji može da ubije svoje dete. I uplašila su se neka deca da sutra možda i moj tata ne bude kao onaj Dobrica, po znacima navoda, koga su zvali Jozo. O ovom događaju pisalo se svuda. Pisalo se i u Hrvatskoj. Pisalo se u celom regionu. I ovaj događaj ne sme biti zaboravljen, jer desio se u jednom vremenu pre 20 godina i, što je najgore, to nije priča jednog vremena. Ovo se dešavalo i pre tog događaja, desilo se tada i dešava se i posle toga. I moramo na neki način, svi kao zajednica, da se zapitamo zašto neko ima potrebu da uništi svoju porodicu. I jedan od mojih zaključaka u ovoj priči, a to komšija nije mogao da potvrdi, jer on je čuo povezani onaj prvi pucanj, odnosno ona prva dva pucnja, malte ne kao da su jedan, i nije bio siguran ko je zapravo prvi pogođen, da li devojčica ili Verica. Ali radeći ovakve slučajeve, ja sam došao do zaključka da kada otac želi da ubije svoju porodicu i decu, prvo ubija decu kako bi majka što više patila. Bez obzira što ta patnja možda traje samo 2 sekunde. Ona, znači, mora da vidi da on ubija dete. A onda je ubio i nju.
I siguran sam da je ovaj čovek prvo oduzeo život mladoj Moniki, a posle svojoj bivšoj ženi Verici, jer mu je rekla konačno ne. A Jozo je i posle smrti i posle sahrane i sada posle 20 godina jedan prevarant. Jer kao što sam na početku emisije rekao, ne ide se u posetu svojoj bivšoj ženi i detetu sa oružjem i da je došao praznih ruku bez ikakvog poklona, da je rekao: Verice, dušo, oprosti mi, grešio sam, svašta nešto da je rekao i da ga je ona izbacila i da mu je rekla bilo šta. Zašto nije rekao: dobro, eto, konačno smo sami, ajdemo svo troje na ćevape? Tako radi pravi otac. Znači, sedi da nešto popričamo. Šta ima da pričamo? Pa mislim, svakog vikenda vodim naravno devojčicu, hvala ti zbog toga, ali ovaj vikend neka bude nešto posebno. Sami smo. Ne moraš da mi se vraćaš, ako ne želiš. Ali ajmo zajedno na ćevape. Ima tamo tih lepih mesta bezbroj, koja su poznata i zvučna. I gde mladi i zaljubljeni parovi odlaze kako bi proveli vikend uz neki dobar ručak. To je trebao da uradi ovaj nesrećni Jozo. Da je to uradio, pa makar više nikad ne izašao sa Vericom, u smislu da mu kaže na tom ručku ili posle ručka: Jozo, s Bogom zauvek, prihvati čoveče i odi dostojanstveno iz njenog života. Ali pruži priliku svom detetu da vidi da si ti čovek i da si pred detetom zamolio njenu majku da opet budete zajedno porodica. I možda bi jednog dana ova devojčica, kao odrasla žena, pitala svoju majku: mama, zašto nisi prihvatila pomirenje sa tatom? Ali nažalost ova devojčica je bila uskraćena za priliku da odraste i da postavi to pitanje. I ne samo to pitanje, nego da postavi pitanje i svojoj mami, koja ima iskustvo sada sa dobrim i lošim muškarcima: mama, da li je ovaj dečko prilika za mene da se udam? Njoj je otac uskratio priliku da bude devojka, da bude žena, da bude majka. Ova devojčica bi sada bila jedna prelepa mlada ili devojka ili mlada žena koja bi bila možda i majka i imala bi 31 godinu. Ali ne, njen otac, koji je glumio da je voli, odlučio je da ona bude sahranjena u belom kovčegu pored svoje majke na mesnom groblju u Doknju. I o toj sahrani se mnogo pričalo, jer je bilo nekoliko vozila hitne pomoći i mnoge žene su padale u nesvest, a bogami i muškarci. Tog dana je isto sahranjen i Jozo na tom istom groblju, ne na istoj parceli, ali na tom istom groblju. Od ovog šoka koji je zadesio porodicu nikada se nije oporavila Veričina majka. Ne toliko zbog gubitka svoje ćerke, koliko zbog gubitka svoje unuke. Jer je optuživala sebe: zašto sam otišla tog vikenda kod sina u goste. Možete da zamislite da žena prihvata krivicu na sebe i da kaže: da sam ja bila kući tada, ja bi izvela Moniku kao i dosad, moja ćerka ne bi izašla napolje i to se ne bi desilo. Ko zna, možda bi se desilo isto sve to, samo sa više žrtava. Tog dana je sahranjena i nesrećna tetka Ana, koja je dobila infarkt zbog svega ovoga. Bilo kako bilo, ovaj događaj je ostao urezan svoj deci u pamćenju, koji su tog dana čuli šta se desilo njihovoj školskoj drugarici. I ovaj događaj ne samo da treba da pamte ta deca koja su sada veliki ljudi i majke i očevi i uspešni ljudi na kraju krajeva, pošteni, čestiti. Oni treba da budu neko ko će prenositi sećanje na događaj koji se desio u njihovoj školi i da sva deca odrastaju sa nečim
a to je zapravo da je ljudski život nešto najvrednije i da niko nema prava nikome da uskrati odrastanje i život, ponajmanje ne roditelj. I neka ova priča bude opomena svim roditeljima da se ovako nešto nikada i nigde više ne ponovi. Nažalost, ponavlja se, ali iz tog razloga moramo da kažemo stop svakoj vrsti nasilja. Dragi prijatelji, ova priča je zaista potresna i voleo bih da čujem vaše mišljenje o istoj kao i dosad u vašim komentarima. A do sledeće čudne priče ja vas pozdravljam.